U gradskoj toplani Pirot ima dovoljno energenata za nesmetanu isporuku toplotne energije. Transport i doprema gasa u energanu Senjak odvija se ustaljenim režimom. Korisnici svoje račune mogu platiti elektronskim putem u dogovoru sa predsednicima kućnih saveta ili preko banaka, s obzirom da je uredbom vlade Srbije zbog epidemije koronavirusa blagajna zatvorena do daljnjeg. Postoje najave iz Ministarstva rudarstva i energetike da se greje tokom 24 časa, međutim, kako prognoza kaže, temperature će biti visoke i ja stvarno ne verujem da ćemo doći u situaciju da grejemo 24 časa i da naše korisnike opterećujemo visokim računima. Naravno, pratit ćemo temperaturu, ako za to bude bilo potrebe, mi ćemo naravno ispoštovati preporuku ministarstva i grejati 24 časa. Mi smo naravno blagajnu zatvorili u cilju zaštite i naših korisnika i naših zaposlenih koji rade na blagajni. Trebalo je reagovati brzo, mi smo našli neke alternative, u zadnji račun ponudili smo našim korisnicima i obaveštenje gde stoji na koje načine mogu platiti račune. Jedan od načina je elektronskim putem, drugi način je preko poslovnih banaka i preko pošte koje još uvek rade i treći način je u organizaciji sa predsednicima kućnih saveta, odnosno upravnika stambenih zajednica sa kojima smo mi stalno u kontaktu. Većina njih se odazvala, naši korisnici mogu da prikupe novac preko predsednika kućnog saveta ili u sopstvenoj režiji, da se jave toplanije, naši inkasanti će doći, preuzeti taj novac, ubaciti u sistem i naravno vratiti priznanice našim korisnicima. Gradsku toplanu tokom letnjih meseci očekuje nekoliko kapitalnih investicija kao i remont postojećih podstanica. Već je u izradi plan remonta da između dve grejne sezone pripremimo gradsku toplanu za sledeću grejnu sezonu 2020-2021. Naravno, u ovoj situaciji celokupno poslovanje je otežano, vidjet ćemo, napravit ćemo prioritete šta je hitno uraditi. Što se tiče kapitalnih investicija, imamo jednu veliku investiciju, to je izgradnja toplovoda Senjak, imamo remont nekih podstanica, neki remont u kotlarnici Senjak, u zavisnosti, kažemo, od situacije, vidjet ćemo šta je ono što je prioritetno i što treba raditi. Naravno, postoje neki toplovodi, postoje neki problemi koji smo uočili u ovoj grejnoj sezoni, sve ćemo to nastojati da otklonimo u pauzi između dve grejne sezone. Većih problema tokom ove grejne sezone nije bilo, istakao je Ćirić, dodajući da ne očekuje porast cene grejanja, ali da sve zavisi od tržišta kao i cene derivata koja će biti poznata po završetku epidemije.